Mišljenja sam da je do sada bilo poprilično teško, čak i kad su dinari bili u opticaju, sada će sigurno da bude mnogo teže. Dosta je komplikovan sam put da se ode, podigne novac, pa sve to pretvarati u drugu valutu, zatim sve to i koristiti. Vidjet ćemo, nadam se da će se naći neko rešenje u neko dogledno vreme, ali snaći ćemo se kogo god da bude. Prethodna tri meseca bilo je jako teško za nas ovde. Išli smo u Bujanovac da podižemo novac. Danas ističe taj rok. Ako se ovako nastavi, bit će još teže. Pogotovo ako se uvede taj zakon da po restoranima, kafićima, marketima ne sme da se koriste dinari, bit će jako teško i ne znam kako ćemo izdržati.